često se dešava da kad imate nešto vredno niste svesni toga dok neko drugi ne ukaže. Iako smo mi znali potencijala i lepote Stare planine, ipak je ovo priznanje značajna nagrada kada je dodeljuje Evropa i kada i ne zna gde je Pirota, kamo je Stara planina i Gostuša. Da podsjetim da smo mi krenuli u obnovu infrastrukture ka selu Gostuša i ka tom delu grada, obnovili smo put, ostalo je od 25 km, negde oko 2,5 km neasfaltiranog puta, to ćemo rešiti sigurno sledeće godine. Sa Svetskom bankom smo obnovili i most koji je porušen u poplavama, ali ono što je najbitnije, verovatno ćemo u narednoj godini odvojiti nešto para iz budžeta kao jedan fond gde ćemo pomagati ljudima da svoje domove obnavljaju, ali strogo po pravilima i uslovima koje će izdavati Zavod za zaštitu spomenika kulture, jer je pre svega bitno za tu celinu da je sačuvamo, da bi mogli da je turistički i ekonomski valorizujemo u narednom periodu.